Dragi sugrađani, svih ovih godina Pirot i Piroćanci idu pravom stranom puta. To tako treba i da ostane, jer ono što je dobro ne treba menjati. Zato, kada glasate, glasajte srcem, glasajte za broj 1 na lokalnoj listi, za koaliciju za Pirot i Vladana Vasića. Mi imamo entuzijazam, želju i nove snage i učinit ćemo sve da nam bude puno bolje svima nama. Hvala najlepše.